vozač i dobar menadžer uvek treba da bude spreman na donošenje brzih i efikasnih odluka i posledično na preuzimanje odgovornosti za takvu vrstu odluka. Ukoliko se neke prepreke ili izazovi ukažu na tom putu, svakako treba da budu spremni na svako prevazilaženje. Ukoliko tome dodamo i doslednost i predanost brendu, onda je svakako uspeh zagarantovan.